Dobar dan, dobar dan. Ovdje se šta? Ovdje se ruča, dobro. Jaj, jaki. Snažni žuća. Snažni žuća udari o džigerišku. Dosta je jak i rešio je da šta? Jede, dobro, dobro. Tu nema cile mile. Dok ovaj tigar mali, ovaj šareni opasan jak. Izuzetno, izuzetno jak. On jede dobro, dobro i jako. Izuzetno jako jede. Cigajner šta? On neće dobre, dobre granule. Dobro. Ali on je zato šta? On je žedan, žedan kao nikad, kao nikad, kao nikad ovaj cigajner. Izuzetno, izuzetno je žedan. A jaki, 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 jaki vre, snažni mačak, izuzetno je jak. A cigajner je ne gladan, ne nije, ali zato, zato je žedan bre, to je žedan kao nikad. Kao nikad, kao nikad. Jak. A to je taj žuća jaki. Ovdje izgleda najsnažniji, najjači ovaj mladi, mladi mačak koji jede temeljno, jako i snažno jede. Koji je stvarno, stvarno jak i koji će biti tek jak. Taj izuzetno, izuzetno snažni mladi mačak, šareni. Prijatno, prijatno jaki, jaki. Izuzetno jaki. Prijatno samo tako da ti bude. A svim drugima pozdrav. Pozdrav od srca. Vidimo se, čujemo se, zapratite. Tu smo, idemo dalje. Idemo dalje, samo naprijed. Još jednom zdravo, zdravo. Jaki, jaki bre, a kakve si jaka, kaka, kaka, najjači si mačak, izuzetno jak, izuzetno, izuzetno jak, si jak i snažan mačak.